pogon naš med u Rači Kragujevačkoj trebalo je da bude otvoren krajem marta meseca, ali i on je morao da sačeka popuštanje mera i slabljenje epidemije. Ovu vest s nestrpljenjem čeka skoro 10.000 pčelara u Srbiji. Ovaj pogon jedinstven na prostoru jugoistočne Evrope izgradili su Savez pčelarskih organizacija Srbije i opština Rača uz pomoć vlade Srbije. Šta će to značiti za proizvođače meda, reći će nam Rodoljub Živadinović, predsednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Dobro jutro. Dobrodošli. Evo da kažemo da se ekipa jutarnjeg programa zajedno sa vama bori protiv lažnog, odnosno falsifikovanog meda, protiv njegove zloupotrebe, ali da pratimo i kako teče rad na planu i razvoju ove fabrike. Pa šta će ono značiti za proizvođače, a šta za korisnike, odnosno za sve nas koji volimo med? Moram da se zahvalim RTS-u i svima vama na podršci u borbi protiv neispravnog meda na tržištu. Ova fabrika koju smo napravili za pakovanje meda praktično je jedan od načina borbe, jer će konačno potrošači imati gde da kupe pravi med i to je neka naša ideja koja je jako stara, ali evo tek sada smo smogli snage uz pomoć prijatelja i onih koji razumeju koliko je ovo bitno za državu Srbiju, da isteramo ovu stvar do kraja. Pogon je završen, opremljen opremom za plasman na veliko, otvara se sada u sredu, preko sutra, u 16 časova. Svi zainteresovani građani Srbije mogu da dođu da ga vide uživo, da prođu kroz sve prostorije. To će biti jedina i jedinstvena prilika, kasnije to više neće moći. Otvaranje pogona je predviđeno tako, pogon će otvoriti predsednica vlade Ana Brnabić, koja nam je zajedno sa ministrom poljoprivrede Branislavom Nedimovićem zaista maksimalno pomogla i finansijski i organizacijalno na svaki drugi način. I mi se ovim putem naravno zahvaljujemo, jer ovo je nešto što će biti odličan primer i svim drugim poljoprivrednicima Srbije da mogu i da umeju nešto da urade i sami, a kada država vidi da hoće i mogu sami, naravno da će im pomoći. I evo da gledalcima približimo čitavu priču. Da li možete da nam objasnite kako bi u praksi trebalo da izgleda ovaj pogon, kako bi on funkcionisao? Pogon će plasirati samo med sa teritorije Srbije. To je ono što je najvažnije reći. Znači, evo već ste čuli sigurno da je krenuo i uvoz meda u Srbiju. To je med relativno sumnjivog porekla. Mi zahtevamo od države i nadležnih organa da dobro ispita kakav se med uvozi, da ne prođemo kao Hrvatska ili Italija ili neke druge zemlje Evropske unije, da preveniramo probleme koje oni imaju danas. Jer vi danas u Hrvatskoj, recimo, ne možete naći hrvatski med skoro nigde na rafovima, sve je iz uvoza, čak možete naći i tegle meda na kojima je med iz 7 zemalja. Znači, pomešan, bez praktično saznanja za potrošača, ni ko je proizveo taj med, ni na koji način, ni gde, ni koje, da kažem, metode koristio, a kamoli koliko je procenata iz Hrvatske, koliko procenata, ne znam, iz Indije, Kine ili već odakle. Prema tome, želimo da napravimo med koji će se plasirati i u ovoj tegli, koja je specijalnog dizajna, koja ima ime i prezime. Znači, da potrošač zna sve o tom medu, praktično će moći da zna od kojih pčelara je med u toj tegli homogenizovan, jer naravno jedan pčelar nema 20 tona meda koliko iznosi jedan lot, to je jedna serija, i da zna tačno kako je radio, da može da ga poseti, da vidi da je to stvarni čovek, da to nije izmišljeno, da taj med ima bukvalno svoje i geografsko i svako drugo poreklo. Dakle, to bi izgledalo otprilike ovako. Pčelar danas donese svoj med u pogon, već sutra bi mogao da dobije novac za njega, a taj med neko kontroliše. Tako je. Ko to radi? Pčelari će se prijavljivati sa viškovima meda koje imaju za tržište. Naravno, i pčelari sami mogu med da pakuju u ovu teglu i da plasiraju. To nije sporno i to već funkcioniše. Ali sada kada pogon bude počeo da radi, on će moći da plasira ozbiljnije kroz trgovine, ali ne samo u Srbiji, nego i inostranstvu. Što se tiče kontrole kvaliteta, imat ćemo unutrašnju kontrolu i normalno spoljnu kontrolu nadležnih državnih organa, to je Uprave za veterinu i veterinarskih inspektora. Mi želimo da damo jedan, da kažem, nivo garancije kvaliteta više nego što je to uobičajeno i da radimo analize i u inostranstvu na one parametre koji se u Srbiji trenutno ne rade, ali dobra vest je da će brzo i da se rade, tako da ćemo već za godinu, godinu i po dana imati i nove metode akreditovane u Srbiji, što je možda i prvi put da kažem ovako javno na televiziji, da to i građani znaju, ali i pčelari. Biće nam mnogo lakše da dokazujemo neispravnost meda. Vi danas imate med na tržištu koji prolazi sve analize koje se rade u Srbiji bez ikakvih problema. Dakle, ljudi koji falsifikuju med su se prilično u tome izveštili. Oni to rade svaki dan, unapređuju svoje tehnologije. Ono što svakako mnoge zanima jeste kako razlikovati pravi od falsifikovanog meda i od čega se uglavnom taj falsifikovani med pravi.
Nažalost, upravo sam dao delimičan odgovor. Ako vi imate danas da možete na sve analize u Srbiji da uradite i da ne potvrdite da je med lažni, a zapravo jeste lažni, to vam već govori koliko je teško dokazati da je med pravi. Zato kažem i želimo da pružimo tu dodatnu garanciju potrošačima i to je nešto što moraju da rade po meni i svi drugi proizvođači hrane, jer hrana je danas nešto najvažnije. Znači, ako jedete zdravstveno bezbednu hranu, vi ste normalno i sa jačim imunitetom i lakše ćete se izboriti protiv bolesti i tako dalje, ali i prevenirati njihovu pojavu. Prema tome, moramo u ovom teškom svetu, punom zagađenja i svega ostalog, da bar se trudimo da jedemo zdravstveno ispravnu hranu. Ne kažem ja da je falsifikat štetan i to moramo da budemo. Šta se uglavnom stavlja u falsifikat? Ima i štetnih i to moram da kažem, ali ima i onih koji nisu štetni, međutim to nije med. Od čega se prave? Neka napišu da je šećer unutra i nema nikakvih problema. A ne mogu da stave šećer, a da kažu da je to med. Prema tome, od čega se pravi? Pa ima raznih tehnologija. Oni najsofisticiraniji čak ne koriste samo šećere, već mešaju sa medom. Tako da dobiju neki međuproizvod koji lakše prolazi analize i kontrole nadležnih. A što se tiče onih brutalnih falsifikatora, to je zaista čist šećer ili glukozno-fruktozni sirup. Doduše, jedno vreme je on bio dominantan, sada je opet šećer dominantan. To sve zavisi od cene, od toga kako se snalaze na tržištu, gde plasiraju med, da li kroz trgovine, da li na pijacama. Vi imate pijace preplavljene sumnjivim medom. Znači, kupujte od pčelara, to je najbolje, onda ste najsigurniji da je med pravi. Naravno, i među pčelarima ima kukolja i to je poznato, ali budite sigurni mnogo, mnogo manje još uvek nego među onima koji se falsifikovanje meda bave decenijama i praktično u njihovim proizvodima vrlo često nema ni grama meda. Znači, to je čist falsifikat. Koji su kapaciteti ove fabrike i hoće li možda biti meda za izvoz? Naravno, planiramo izvoz i prvo će izvoz i da krene, jer kažem, još uvek nam nedostaje. Mi smo do sada uložili preko 1.500.000 evra. U tome nam je pomogla opština Rača, delom sredstava Vlada Republike Srbije. I to je ono što je dovoljno da radimo upravo na veliko i da pakujemo neke manje količine za domaće tržište. Ono što nam nedostaje, to je još nekih 350.000 evra da uložimo. Nadamo se da ćemo iduće godine uspeti da smognemo snage, da obezbedimo i ta sredstva, da nabavimo profesionalne mašine za automatsko pakovanje meda, koje čak ne zahtevaju ljudsku radnu snagu, da bismo mogli da izađemo u susret i najzahtevnijim kupcima iz inostranstva. Naravno, do njih prvo treba doći, to nije lako, ali radimo na tome već godinama, iako nismo imali mogućnosti plasmana, mi smo se spremali, promovisali u inostranstvu, nastupali na svetskim kongresima pčelarstva, članovi smo Svetske pčelarske federacije, Apimondija, učestvujemo na njihovim kongresima, imamo štandove, tako da sada čitav svet zna da Srbija zaista ima kvalitetan med i mi nemamo problem sa izvozom. Mi ćemo imati, kažem, kao što sam već rekao, u stvari problem sa uvozom i sa falsifikatima, ali svaki posao prate i problemi. Da porazgovaramo malo i o samim pčelama. Međunarodna unija za zaštitu prirode stavila je pčele na crvenu listu najugroženijih vrsta. Šta to znači? Zašto su one u tolikoj opasnosti i kako čovek njih ugrožava? Pčele su jako ugrožene i praktično ne bi ni postojale danas da nije pčelara. Jer toliko je poljoprivreda industrializowana da je uspela još pre 15 godina, po tadašnjim istraživanjima, da pobije preko 90% divljih oprašivača. Znači, ostalo ih je svega 10%, to je nedovoljno za oprašivanje. Ostale su pčele zato što ih pčelari čuvaju, inače bi ih pčele nestale. Imate primjera u Kini, u provinciji Sečuan, koju često pominjemo. Možete na internetu nađete i snimke i fotografije kako se Kinezi veru po drveću i ručno oprašuju cvetove voća. Iz prostog razloga što su pobili pčele insekticidima. Prema tome, da ne bi došli u tu situaciju, ako bi došao ceo svet, to bi bila tragedija. Jer svaki treći zalogaj hrane koju jedemo, a već danas hrane nema dovoljno za ovoliko ljudi na planeti, zavisi direktno od pčela, svaki drugi indirektno. I zato se i kaže, kad bi pčele nestale, to jest kad bi nestalo pčelara i njihovog interesa da ih čuvaju, nestale bi pčele, onda bi praktično svet gladovao i verovatno vrlo brzo nestalo i čovečanstvo. Jer nemoguće je bez oprašivača održati poljoprivrednu proizvodnju. Nažalost, iako je malo ljudi svesno toga da čak 80% hrane koje konzumiramo postoji zahvaljujući pčelama i njihovom oprašivanju. Pčele su jednostavno nezamenljivi faktor u prirodi i to znaju svi naučnici. Naravno, mi trebamo da vam to ukažemo građanima.
da shvate da moramo svi zajedno da čuvamo pčele, a ne samo pčelari. Pazite, pčelari imaju interesa što čuvaju pčele, to je jasno. Ali taj interes je otprilike prema naučnim istraživanjima urađenim još 2004. i 2006. u Velikoj Britaniji svega 1,5% od ukupne vrednosti koju čovečanstvo ima od pčela. Upravo kroz oprašivanje, ali moram i to da kažem, ne samo poljoprivrednih kultura, već i divljih kultura koje učestvuju u lancu ishrane, životinje itd. Prema tome, krug je ogroman i to je jedan začarani krug. Ako presečemo glavnu kariku, a to je pčela, bukvalno i mi ćemo nestati jako brzo. Gospodine Živadinović, mnogo vam hvala na razgovoru. Dakle, čuvamo pčele, čuvamo prirodu i nadamo se pravom medu. Hvala vama na interesovanju i pozivam i vas i sve gledalce da u sredu, preko sutra, dođu u Raču. U 16 časova počinje razgledanje pogona da vide šta smo napravili i gde će se pakovati med. I da probaju med. Srbi. Naravno. Najlepše vam hvala još jednom. Hvala.